Prvo, dobar dan. Hvala što ste danas ovde da ispratite rad Ministarstva energetike. Meni je drago, mi smo danas u hidroelektrani Pirot, to je najmlađa hidroelektrana, ali stara 23 godine. I kada ona ne radi, a Vršna je trenutno ne radi, to znači praktično da elektroenergetski sistem je stabilan. Ali ono što sasvim sigurno u budućnosti ovoj elektrani treba, to je savremenija oprema. I to je nešto sa čime poslovodstvo EPS-a zajedno sa ministarstvom će raditi, da bi u narednom periodu, da li u ovom sadašnjem godišnjem planu poslovanja, koji uskoro treba da bude usvojen i na vladi Srbije, ali i 2015. To je ono u što će se sasvim sigurno ulagati kada govorimo o ovoj hidroelektrani. Dakle, ona je potrebna. Ono što sam ja danas čula, što jeste problem, to je odnos između jednog državnog preduzeća, odnosno jedne hidroelektrane Pirot, i lokalne samouprave. Postoje problemi vezano za eksproprisano zemljište i za sve ono što se dešava na relaciji između lokalne samouprave i hidroelektrane Pirot. To u mnogome ume da uspori projekte koje ova hidroelektrana radi i ja se iskreno nadam da u narednom periodu to sa tim mora da stane. Ta prepirka koja često postoji inače između lokalnih samouprava, u ovom slučaju konkretno između Pirota i predsednika opštine hidroelektrane, to je nešto što će ministarstvo posredovati da takve stvari reši. Pitanje može? Uvek. Postoji, čini mi se, jedna prepirka koja je ozbiljnija, a to je odnos prema životnoj sredini. Topolovska reka, kanjon od brane do uliva u reku. Biološki minimum se ne ispušta. Kako to komentarišete? Pa prvo mi smo, što se tiče Ministarstva životne sredine, poslali inspekciju i o tim stvarima se vodi računa. Postoje oprečna mišljenja jednog i drugog, dakle postoje mišljenje i elektrane, opet i lokalne samouprave. Ne bih volila da to bude politički problem jer nije. Pitanje je samo da li se živi normalno i da li je inspekcija došla do podataka loših. Mi za sada nemamo izveštaj koji pokazuje, dakle, republička inspekcija nema. Ako ovde imaju opštinske i lokalne inspekcije, evo, dakle, ljudi kažu za opštine, ali republička inspekcija nije dala izveštaj koji je pokazao da postoji problem. Na jednoj strani se ne poštuje biološki minimum, molim vas, na drugoj strani, hidroelektrana Pirot ispušta svu vodu korito reke. Korito reke Nišave do vrha ispunjeno. A dobro, ajde da vidimo ovde i načelnik, ajde. Republička inspekcija je već donela nalog da se, i već je kažnjena hidroelektrana u jednom prilikom u prethodnih godinu, dve, kad se to desilo, pred dve godine otprilike, tako da posle toga jasno je rukovodstvo hidroelektrane da mora da sprovodi ovaj biološki minimum na adekvatnom nivou. Ali da ne bude zabune, sada Republička inspekcija Ministarstva energetike i životne sredine jeste bila, obavila pregled i nije našla problem u kojem vi pričate. Dakle, ovde se radi o poštovanju režima rada hidroelektrane, molim vas, ovo je činjenica. Mora da poštuje svoj rad, ali ne poštuje. Pa, sad smo čuli. Dakle, ako je pre dve godine doneto rešenje, ona dobila zadatak da to ispoštuje prošle... Na jednoj strani, kažem, biološki minimum, na drugoj, previše vode u Nišavi, po režimu rada, 800 litara u sekundi treba se ispušta, što bi blago podiglo nivo Nišave. Dobro, evo moj predlog sledeći, ponovo ćemo poslati inspekciju. Odlično. Nikakav problem, koliko sledeće nedelje, dakle, ne sledeće, evo, do kraja nedelje, Republička inspekcija će ponovo doći i pregledati i zvanično dati izveštaj. U odnosu na to će se onda dalje reagovati. Znači, morate da imate papir, dokaz... Ne, ovde nije potrebno, to građani Pirota vide. Da li treba da govorimo bespravnim takođe objektima koji se prave isto tako tamo gde im nije mesto, ajmo sad da otvorimo tu priču. Znači ono što je zadatak Republičke inspekcije, ona će ga uraditi i javnost pre svega Pirota će to moći da vidi. Hvala lepo.